Jedna realnost koja se zove Beograd i beogradska scena približi drugoj realnosti koja se zove Srbija. Či za mene projekat MOVE na delu. Šta sa njima? Izbunjene! Ubeutio! Edini, ja mislim da on baš sad crkava. To ne mora da znači, pitaj ga nešto. Misliš? Šta nas košta? Izvinite, gospodine. Jače! Izvinite, gospodine. Da, pa ostavite ga na miru, zar ne vidite se odmara? Ma sad već u Šapcu vidimo koliko su neki ljudi spremni za tako nešto. Ali se nadam da će se ta prika ispraviti, da jednostavno moramo biti uporniji, da ljudi moraju da nauče, da shvate, da vide, da osete. Jednostavno suoče sa realnošću, sa samim sobom, da vide gde su, da počne nešto da radi. Op, mala Gigi Migi, priđi mala, priđi Gigi, da te viđa ispod sutne viđa. Bow, bow, bow. Ah.
Mečka fali, ja. Kurva, sta četnik! Djedne! Oš ti da budeš mečka. Ja se zovem Petrović Mojčilo. Ovo je majstor svog zanata. I neka trava, otku znam, neki ekseri. I neke sličice, otku znam. Ja sam... 29 puta učestvovao, 18 puta pobedio. Ej, ja volim da idem uvek negde na kuću, neku šabaći život. Moj, ja nikada ne bi da se oselim. Čekaj. Ovo vam kazati da je šabac bogat i lep. Miši ti! Volim najviše onaj šabac u svetu, nikada ne bi ga pustio. I ja, tako. Čekaj, stop! Šta najviše volite u Šabcu? Najviše volim Šabac, najviše volim ja, Brčke. Volim biciklo, volim sve. Ti? Volim biciklo, volim isto sve. Pa kaže, i volim kuće. Volim ceo Šabac. Ne mogu da ga, ovo je moj Šabac, nikako ne odlazim. Ajmo podavit. Ćao! Širojka, padne i neki jezić, bucov, tako, ima ti grabljivica, sitnijih, naravno. I ti si Petraš? Da.
Koja ti je najveća riba do sada? Pa ova vodorka je bila najveća sad. To za sad, pošto sam ja, skoro sam ja počeo da pecam. Možda je predno dva meseca. Je li talentovan mali, znate nešto o njemu? Pa mi smo se juče upoznali, ali pecaroš je uvek, i po prvi put kad se vide, oni se vrlo brzo sprijatelje, tako da tu nema problema. Ali ja imam jedan dobar aforizam koji je izuzetno aktualan, sad dok gledam ovako veliku Savu mutnu. Aforizam koji glasi, reke su nam zagađene, ali još uvek imamo dobre ribe. Uf, za malo. Pa, sa pištajkom je lepo. Sa pištajkom. Šta tebi najviše smeta kao mladom čoveku? Šta mi najviše smeta? Reci otvoreno. Otvoreno da vam kažem, to jeste ono, ono da ne bude ono nešto da govorim, nego najviše mi smeta droga u mojoj ulici. To što previše droge ima u mojoj ulici, previše njih drogira se, to pričaju stalno, ono, i neku mlađu decu od mene, i starije koji ne duvaju i sve to, ali oni njih navraćaju da se drogiraju, to je mnogo smeta. Pravo da vam kažem, imao sam sreću da rastem u tom nekom vremenu i da mi ova Sava bila, evo vidite, da, Sava mi je bila, Sava je bila moja droga i ostala je još uvek. I najviše volim nju. Čuli za plivački maraton, 10. na rang listi svetskoj. Eto, to je naš drugar, 30 puta maraton pivo. Jarak Šabac, inače ja sam legenda ovoga maratona. Učimo, muvak, nema nikakve problema, dođemo kad dođe. I da pliva, bre. Šabac, plivaj ti. Evo, ja ću da plivat, čovjek. A ja ću da stojim. Ej, nije uspjeli. Oho, nega, oho! Kura! Ajde, bre, Šabac, malo da se potrmamo, bre, jebote, šta stojite tu samo tako, bre? Jel ima kora, bre, neko? On neko voli kora, ajde, bre, neko dizanje, bre, ajde. Uvijek mi pauzi glasa, čima da se da glasa, zem kukama časa, na celi među rasa, zeja, hrda šeće li vod zato mi, jer u zeni veda leže, kada peka pa neša, da si kolji pa mere na džekpa, kad zva na u te do raja, kad za solo si ufane release, zeja karava naro, mi smadali li liš, Potrebalo bi što mlađe zaposliti da rade, da se kvalifikuju, starije znači ili staviti u penziju ili na neki način negde ostraniti da mladima ne smetaju u razvoju. Znači da bi ti mladi mogli da dokažu sebi i još mlađim generacijama šta znaju i šta su naučili. Da, ti kažem, nema ništa za mi. Pa što radite ovdje? Pa ništa, šetamo, sađujemo se. Jo, radite, ste studenti, što radite? Ona ide na višu školu, a ja srednju. A šta biste mi savjetovali da snimu Šapcu? Šta je interesantno? Pa kafiće, tako uveče malo koraza i tako. Mladi su nekako u nekom zapečku, nemaju, nisu puni energije, bar moj utisak neki. Kao da ne žive punom energijom. Kao da imaju neki 2% energije u sebi od mogućih 100%, znači kao da su obmanuti.
A nemoj Erta Šabac! Upisu najkuje keva! I ko ne skače, nije za jebače! I ko ne pije, taj za sabac nije! I ko ne krade, nema čokolade! Ore, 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 Bravo, šta hoćeš ti, bre, a? Pa snimam, pa to je za televizije. Šta ti je to, bre, a? Ne, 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 a! Šta sa njima? Izbujene! Ubeutio! Edini, ja mislim da on baš sad crkava. To ne mora da znači, pitaj ga nešto. Misliš? Šta nas košta? Izvinite, gospodine. Jače! Izvinite, gospodine. Pa ostavite ga na miru, zar ne vidite se odmara? A jeste iz Šapca i vi? Šapca rođeni. A šta mislite ono što su došli Beograđani sad nešto sviraju tu? Okay, ne, ovo, urbano, nešto urbano, samo okay. Što je tehno, muzika samo za robote. Samo što je tehno, robot, muzika. Robot muzika, kao što je rekao pokojni Čavke, vladaju gradom Turbo Mutants. Turbo Mutants heroji. Gde? Hvala što ste pristali da pričate malo. Da. Prijatno. Da, i kad je bio ovako neko... Oto. Za kojoj će to biti televiziji, kanalu? Moraš da neću tom sajtu. Čašanke su seljančure, obične seljančure. Traže one tipove ko ima bolja kola, e, ta je. Njen to je. Ajde, šaj, tu. O, kjela, kjela, kjela. Aleks, pa kjela pomorađe, da je više. Pa kjela pomorađe, da je kjela pomorađe. A vidi ovo, vidi ovo. A? A? Mi smo neoništivi vrati, mi smo mačke, mi smo zveri. Ej, ali ja ništa. Radim ovde da bih imala neku obavezu. Da bi... Učisto da bih imala neku obavezu da ne bi sedela kući, da imam zašto da svaki dan da se spremim za posao, da prošetam kroz grad. Dobro da malo zaradim para. Imaj, dobro, šabačku mačku! Šabačku mačku! Šta mislite o šabačkim mačkama? Lepe žene. Thank you.
da te viđa ispod sutne viša. Projekat Move na delu. Ovo sam htio da vidim, razumeš da li je moguće, iskreno me to me zanimalo zaista godinama. Da li u ovom gradu može se napravi zanimljiva situacija da ljudi mogu da stvarno se provedu lepo, majke. Verujem i da su oni iznenađeni. Ideja da se jedna realnost koja se zove Beograd i beogradska scena približi drugoj realnosti koja se zove Srbija. Meni je cilj, verujem, i da ih zbunim, to mi je ono kao isto, znači samo da ih dovedem u vakum nešto što oni do sada nisu imali, znači ta situacija. Okej, žurka, kontaju fazon, ali jednostavno strah i dalje prisutan. Gomila ljudi je ispred tvrđave i gleda kako su to vanzemaljci došli ovde. Treba ideja, treba ekipa, treba organizacija. I Move, brate, pokret, kretanje za parama, ako hoće rešenje, ako hoće da jednostavno stvore nešto što do sad nisu imali, to im niko dati neće. Sad već u Šapcu vidimo koliko su neki ljudi spremni za tako nešto, ali se nadam da će se ta prika ispraviti, da jednostavno moramo biti uporniji, da ljudi moraju da nauče, da shvate, da vide, da osete. Jednostavno suoče sa realnošću, sa samim sobom, da vide gde su, da počnu nešto da radi.
recimo minut. Za nama je bend Sve ili ništa iz Gornjeg Milanovca. Sviraju punk i rock. Oni će započeti, znači, happening večeras. Pa ono, mogu oni da se predstave malo. Kako se ti zoveš? Pavel Popo, ritam gitara. Ritam gitara, ti? Srđan Popov, kako kad. Dobro, koliko ti imaš godina? 10. A ti? 11. You can't be the peace.
Thank you.
Širojka. Širojka. Padne i neki jezić, Bucov.